Pokrajinski sekretarijat za visoko obrazovanje izdvojio je u 2017. 4 miliona dinara za naučno-istraživačke projekte Matice Srpske, njene naučne časopise i posebna izdanja. Razlog nije samo u istorijskom trajanju. 826. godina obavezuje, ali ono što je mnogo važnije jeste budućnost koju mi vidimo upravo u zaštiti kulture, jezika, književnosti, radu odeljenja Matice Srpske u značajnoj publicističkoj aktivnosti, u jednom vizualnom identitetu Matice koji je danas vidljiv širom sveta. To je naša, ja bih rekao, obaveza. Mi danas ispunjavamo samo deo te obaveze. Sa dodatnih 1,5 miliona dinara vlada Vojvodine će podržati partnerstvo Matice sa gradom Novim Sadom. Reč je o projektu podizanja spomen biste Momčilu Tapavici koji je arhitekta zdanja Matice Srpske. Ja moram da kažem da su naše iskustva apsolutno povoljna u tom smislu i veoma smo zahvalni što je Pokrajinski sekretarijat za nauku našao mogućnosti da nam udvostruči praktično ovaj iznos koji smo do sada dobijali. To znači da ćemo mnogo više knjiga i časopisa moći da objavimo, što znači da će onda mnogo toga što se stvara u Matici moći da vidi svetlo dana. Saradnja pokrajinske vlade i Matice počela je 2005. kada je potpisan protokol o saradnji dve institucije. Pokrajinski sekretarijat za visoko obrazovanje već 12 godina finansijski pomaže izdavaštvo i projekte modernizacije Matice Srpske.